Suboticu su uznemirile ozbiljne pretnje jednog osnovca da će navodno ubiti ostale đake iz odeljenja i neke od nastavnika. I zbog toga je sada u Subotici naša Sanja Ignjatović-Eker. Sanja, hvala što nam se uključuješ u emisiju. Kaži nam koliko su nadležni ozbiljno shvatili ovu pretnju? Majo, možda je to pitanje na koje će najbolji odgovor dati upravo neko od roditelja i mi ćemo sa njima razgovarati. Pre toga samo ću kratko opisati situaciju koju smo zatekli ovde danas u 16 časova kada je počeo protest. Okupilo se 20-30 roditelja, da ne licitiramo brojem, ali su oni bili ovde ispred zgrade škole. Ono što su mi rekli na moje pitanje, da li očekuju da im se ovde obrati direktorka škole, svi su mi odgovorili da upravo to očekuju. Do toga ipak nije došlo. Razgovarala sam telefonom i sa direktorkom škole, pitala je da li će se ipak izaći, jer je ona sve vreme ovde u prostorijama škole, gledala je roditelje koji su ovde na protestu, ali je rekla da im se obraćati neće iz razloga što će danas biti održan sastanak Saveta roditelja na kojem će roditelji biti upoznati sa onim šta je škola preduzela u vezi sa ovim slučajem. Tužilaštvo je saopštilo da je podignuta krivična prijava protiv ovog dečaka. Roditelji su zabrinuti za bezbednost svoje dece, kažu da ne dobijaju dovoljno informacija i kažu takođe da bi trebalo pomoći pre svega i tom dečaku koji je, kako roditelji tvrde, uputio pretnje. Kako nadležni reaguju i da li adekvatno, o tome razgovaram sa mojim večerašnjim gostom. On je roditelj, gospodin Adrijan Marjanović. Kažite mi, jeste li zadovoljni reakcijom nadležnih svih uključenih? Nismo zadovoljni zato što smo čekali tu. Nismo dobili ni jednu pravu informaciju da šta se desilo, šta se dešavalo. Čekamo savet roditelja da se završi pa da vidimo šta će oni da kažu. Rekli ste mi da se ovaj slučaj dogodio u četvrtak. U petak ste kao roditelji za njega saznali i očekivali ste da već u petak budu roditeljski sastanci. Roditeljski sastanak ili neka informacija, neka više da vidimo da šta se tu desilo, ali ništa, još niko ništa nije rekao. Zato što smo se iskupili ovde danas da vidimo da će direktorica neku informaciju daju ili će neko drugi da nam daju nadležni neku informaciju, ali niko još ništa nije dao. Kako vi sada gledate na celu tu situaciju? Pa gledamo. Jeste li zabrinuti za bezbednost? Zabrinuti smo, svako je sa svoje dete zabrinuto. Svako čuva svoje dete, sad će se ovakav incident, to je strašno što se desilo je sad. Vidit ćemo dalje šta će da se preduzme i šta će da bude. Da li vi imate informacije, da li je ovo usamljen slučaj, je li ovo prvi incident takve vrste koji je izazvao ovaj učenik ili da li je bilo sličnih uopšte ovde? Pa sad što smo čuli da je njemu već neki drugi ili treći incident. E sad, kakav incident ne znamo, ali smo čuli da je već, znači nije prvi put da je se ovako nešto desilo. Da li to znači da je? Da ima prijave neke i da ima već evidentirane svoje takve. A da li to znači da ste onda već i ranije, a ne samo sada zbog ovog poslednjeg, očekivali neku zvaničnu informaciju od škole? Pa sad mi prvi put sad dobijamo ovakvu informaciju iz škole. Ali škola ima, znači njegov dosije ili šta je, znači on već ima dve neke ovakve prijave. Da li imate ove informacije, jer njih nemamo tačno i precizno. Da li ovaj učenik je bio u petak, recimo, posle tog incidenta navodnog u školi? Da li je dolazio danas? Kakav je njegov status? Šta vi kao roditelji znate? Danas je valjda trebao da dođe u školu, da počne, pošto je on bio uklonjen na 2-3 dana sa škole, trebao je danas da počne, ali pošto su načeli da ćemo se mi skupiti kao savez roditelja, ovde svi šta je roditelji koji smo pobrinuti za svoju decu, onda ipak nije došao i uklonili su ga vjerojatno iz škole. I kažite mi, evo za kraj, koja bi vaša poruka bila? Koja bi poruka bila roditeljima, a koja nadležnima i upravi škole? Pa sad ja dečka lično ne poznajem, tako da ne znam da će... Mislim roditeljima svim, generalno. Pa roditeljima svima, znači čuvaju svoju decu i da vaspitaju to kako treba, ali ne znamo sad koji je tu. Tu bi trebalo i socijalno redano da reaguje i škola i
svi psiholozi i šta ja ne znam, ne znamo zbog čega to dete tako nešto može da, da li je on psihički slučaj ili stvarno ne znamo da. Dobro, da, to bi bilo sad već licitiranja, ali poenta vaše poruke, a poenta poruke nadležnima, šta biste direktorki škole poručili? Pa mora, znači ne može tako da nema informacija nikakve roditeljima ni nikome ni ništa, da se ne zna da šta se desilo, da se skrivaju, a dobili smo poruku da ne raznosimo, kao da ne delimo ovaj pogrešne informacije, informacije nismo nikakve ni dobili da šta se desilo tačno, niti da šta se dešava za dalje. Jasno, hvala vam najlepše. Nadovezala bih se na ovo što je moj gost rekao, što su dobili savete da ne dele pogrešne informacije. Pa u nedostatku zvaničnih informacija često dođe do tih rupa u komunikaciji, pa se tako mogu čuti i nezvanične informacije koje možda dodatno ulivaju nemir roditeljima. Pratit ćemo ovaj slučaj i videti kako je problem rešen. Hvala ti mnogo, Sanja, na ovom izveštaju. Bila je ovo naša Sanja Ignjatović-Eker koja nam se uživo javila iz Subotice.